Bio sam 1. jula tačno u Knjaževačkoj ulici tamo do kraja. Problem je u tome da vi znate da vodova ima do rampe ili do prve kuće. Sve tamo je tunel. Nije obuhvaćeno ovim javnim privatnim partnerstvom, što znači da tamo treba kopati vodove, mrežu napraviti, podići stubove i sve ostalo. To je jedan ozbiljan zahvat. Ljudi tamo žive, plaćaju sve obaveze. Mi trenutno radimo, odnosno naš saradnik za pitanje elektroenergetskih instalacija radi trenutno projekat za postavljanje javne rasvete u toj ulici, do zadnje kuće. Prošle godine komunalac iskoristio radove na tom putnom pravcu, pa su postavili podzemne instalacije, za, odnosno kablove za buduću javnu rasvetu. Mislim da nisu do kraja. Mi ćemo sad kroz projekat da obuhvatimo, dakle, postavljanje instalacije do kraja, do zadnje kuće i postavljanje stubova javne rasvete. Taj projekat će biti gotov za nedelju dana, desetak dana, nije bitno, i bit će dostavljen gradskoj upravi. Kada će se finansirati, opet kažem, to je stvar plana i izrade budžeta za narednu godinu. Do kraja godine, ne, sigurno. Pa za sada, znate koji su budžetom opredeljene sredstva.